Sa drugog kraja Srbije, iz Beograda u Zaječar, porodici Tošić poklone je doneo Dragan Dragoj, koji je odlučio da izdvoji jedan dan svog života i tako ulepša detinjstvo jednog dečaka. Nestrpljivo otvaranje kutije bilo je dovoljno da vidimo koliko dugo je Filip iščekivao računar. Njegova majka je već dugo nezaposlena, a povremeni poslovi nisu dovoljni za izdržavanje porodice. Volio bih da nađem neko stalnije zaposlenje sa nekim redovnim, znači mesečnim prihodima da bi mogla, znači, svom detetu i sebi da omogućim ono što je osnovno, znači, za egzistenciju. Završila sam srednju poljoprivrednu školu, završila sam veterinarsku, isto srednju, i počela sam dalje školovanje u Šapcu. S tim što sam i na tim privremenim i povremenim poslovima koje sam radila ostala bez posla i na tome se stalo. Što se veterine tiče, znači, položila sam i ovaj stručni ispit pri ministarstvu gore u Beogradu. Od siromaštva se ne treba stiditi, ali je Filip danas ipak izabrao da ne prikažemo njegovo lice. Imao je nekad i problema sa drugovima, znaju često i da mu se podsmevaju. Sad do duše se je sve to stišalo, ali na početku bili su, znači, problemi koji su dosta uticali i na njega da se i povuče i da bude stidljiv i da je jednostavno ovako takav kakav jeste. Desi se i da neće da ide u školu. Poklon je za Filipa bio pun pogodak. Uglavnom samo na času informatike sam sedao za kompjutera, igra igrice, ovako kući sam, nisam baš ništa podsta rada, a u suštini osjećaj, mnogo sam bio srećan i jedva sam dočekao da ga vidim, da se pojavim na njemu i tako. Činjenica da ne možemo svima da pomognemo ne oslobađa nas odgovornosti da bar nekome pomognemo, kaže humanista Dragan Dragoj. Ja sam siguran da će za Filipa doći bolji dani. I ono što sam ja hteo da mu kažem kao poruku je da prema meni lično nema nikakvu obavezu, apsolutno nikakvu obavezu, da mene zapamti kao čoveka, kao Dragu i Dragana koje mu nešto poklonio. Ali da ne zaboravi da mu neko nekad pomogao, i kad bude imao svoj hleb, svoju porodicu i svoj sređen život, da on pomogne nekom drugom. Znači, šireći te horizontalne krugove, mi ćemo svi živjeti bolje. Dobri ljudi su nedavno ovom dečaku platili ekskurziju i sigurno će i nadalje pomagati, a kada on stasa, nastavit će da pomaže majici i baki, koja je postala invalid, te je život ove porodice još teži.